drugačije, temeljno i tako dalje. Večeras premijera filma Avatar. Biće u Cineplexu, biće MTS dvorani i mi Danicu poslali da ona ispita koji avatar je u pitanju, šta se dešava i kako izgleda i evo dobili iz prve. Pomozite koleginici. Dobar dan, ko ste vi? Predstavite se. Boško, Aleksandra, drago mi je i tebe da vidim danas u studiju, ali danas ne vidite mene, već vam se javljam kao u formi svog avatara i to vam se javljam za planete Pandora. Šalim se naravno malo. Dakle, Radovane, onda da nastaviš sada da ovde izvodiš sve svoje avatar pokrete. Ja ću pokušati malo da te imitiram. Ali ne znam sad, ne umem baš to dobro da uradim, ali dok to ti radiš, ja ću preći na naše sledeće sagovornike. Tu su Milenko, kreator ovog odela, odnosno ovog kostima, ali tu je i Katarina iz PR-ka, u stvari, Megacom filma, distributerka. Pre svega, koliko je vremena trebalo da napravite ovaj kostim i kako ste se odlučili na taj korak? Pa evo, pošto je Rade deo Uwe Dance ekipe, a ja znam lično da je on veliki fan Avatara, ja sam mu dao predlog, pa Rade, hoćeš da ti uradimo Avatara kostim za premijeru? I on kao, jel može, jel hoćeš? Pa naravno. A i meni se lično sviđa Avatar jako. I onda sam pozvao prijatelje iz Megacom filma, predložio im da li možda želite, imamo jednog velikog fana Avatara, da Uwe Dance ekipa odradi kostim. Oni su rekli zašto da ne. I evo, nekih 10-12 dana, pa po ceo dan i nekad i do 1-2 noću smo ostajali. Ima mnogo detalja na ovom kostimu. Ima mnogo detalja i nije samo on u pitanju. On je sada ovde kao glavni, ali večeras na premijeri u galeriji, u Cineplexu, bit će pravo veliko iznenađenje. Evo, neću sad da otkrivam. Oni koji dođu na premijeru vidjet će šta nas očekuje. Biće veliko iznenađenje. Evo, vidimo da su deca oduševljena Avatarom i da jedva čekaju sa njim da se slikaju, ali zašto baš ste izabrali Avatara, u smislu koliko volite taj film i koliko su vam ove uloge značajne? Uopšte cela ideja Avatara? Pa cela ideja Avatara je neka pravda, borba protiv lošeg, je li tako? I ja mislim da to u ljudima budi želju da budu deo toga, da isprate tu priču. Meni se jako lično svideo Avatar, kada je bio pre još koliko, 12-13 godina. I iz srca sam radio sa svojom ekipom, naravno. Nisam sam mogao sve odraditi, jer, kao što kažem, veliko iznenađenje će biti večeras u galeriji. Takođe, ovo nije prvi put da vi pravite kostime. Za jedan ste bili i nagrađeni. Da li sam u pravu? Pa jeste. Čemu se radi? Sa saradnicima našim iz Megacom filma i našim prijateljima. Takođe smo Marsovca odradili, The Martian film, i 20th Century Fox je na svim svojim portalima objavio kao najbolju repliku na svetu kostima Marsovac. Tako da možda odreaguju i na Avatara, vidjet ćemo kakvu će poruku večerašnja premijera iz Srbije, iz Beograda da pošalje. Napominjem da je ovo premijera remasterizovanog prvog dela. Sad ćemo o tome razgovarati svakako. Nadam se da ćete možda i za ovaj kostim dobiti nagradu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Prelazimo na... Evo, ima Avatar još nešto da nam kaže? Biće jedno veliko iznenađenje, tako da svi koji budu došli iznenadit će se, spremamo vam nešto... Spektakl. Kao što smo čuli, Boško, Aleksandra, očekuje nas večeras spektakl, a i ovo je zaista uvod za samu premijeru drugog dela Avatara koji nas očekuje 15. decembra. Čudno lepo, ja i ti počela ovu saradnju, preznojila sam se. Tako da hvala ti za ovu najavu, sledeći put budi malo nežnija prema starijoj koleginici.